Ja sam Bojana Pejčić, imam 14 godina, pohađam osnovnu školu Despot Stefan Lazarević u Babušnici. Završila sam odsek za klavir prošle godine i počela sam da idem na odseku za solo pevanje. Najvažnija nagrada mi je u Mladenovcu gde sam imala 98 poena, a u toj oblasti sam imala više nagrada gde se ističe i međunarodno takmičenje u Vranju, solo i duo kategorija. Ona je počela od malena sve to da pokazuje, da kažem, ajde od 3-4 godine. Ona je, znači, počela da crta, da piše, tražila je mali klavir, tako da smo i to kupili. Znači, ona je od malena, znači, počela sa takvim stvarima da se igra. Jedno veselo, razdragano, radoznalo dete, talentovana, da kažem, od samog početka. Znala i da čita i da piše kada je krenula u školu. Vrlo brzo je napredovala, pokazivala izuzetne rezultate u radu. Posebno se izdvajala, eto, u likovnoj kulturi, u muzičkoj kulturi, što je kasnije i pokazala, znači, u svom daljem školovanju. Kao direktor škole mogu da kažem da smo mi svi veoma ponosni na nju i na njene uspehe, a pre svega smo ponosni na to kakva je ona kao učenik, kao drug, kao osoba, jer osim nespornih muzičkih sposobnosti, ona je jako odgovorna, jako zrela. Puno dece sam upoznao radeći u ovoj školi, a ono što bih rekao o nekoj deci koja daju primer ovoj školi je ujedno i Bojana. Ja sam od malena volela i muziku i crtanje i volela sam da učim nove stvari, volela sam da saznajem i tako da sam od malih nogu krenula da idem tim putem. Čim sam krenula u muzičkoj školi, ja sam počela da komponujem i razne kompozicije, gde sam prošle godine počela da pišem tekstove pesama na engleskom i pesma koju sam izvodila zove se Stronger Than Before, što znači jača nego pre. Želja mi je da zapravo objavim pesmu, čak i album, pošto imam više pesama koje sam napisala. Što se tiče pevanja, volela bih da se ističem u toj stranoj muzici, a što se tiče sviranja, volim klasiku